E, znaš odakle su Payday 2 uzeli one, mislim nisu uzeli, nego Payday 2, ono što su napravili, kako izgledaju, znaš koliko izgledaju ti mafijaši, svi pljačkaši, isto ko ovi Jokerovi defragmenti. Ja gledam nešto mi poznato, sve tim Payday, ja gledam Batmana skoro i eto, ali Batman je on, Barber, kako se kaže, Barber. Ono što na za šanku radi, kako se na šanku radi? Barmer. Koliko mi nervira, nemam zidine, znaš koliko bi sad ogradio ovdje. Ovdje kod ove baze, stalno zašto me tu i jebeš, brate, stalno. Malo pre si mi sjebao u vojsku tu što je bleda. Lucky i mnogo si kratki. Trening, kamerad. Fazon, kreda ima Call of Duty 2, ali nemamo igrača, malo nas. Nema, Sotona se ne javio, živ, umrao tamo. Ovo, Lukom neću da igram dok mu ne da mikrofon. Zato što je glupo preko Skype-a, da smo, a da on nema mikrofon. Razumeš šta hoću da kažem? Da. Baš onako shitty. Ima igrica, zove se Shitty Hersey Game. Ludačka je mnogo, be. Shitty Hersey, radi se o kiosima. Gdje si sad upao to? Gdje ti nastala vojska sad što je bilo? Znaš ko je prvi crkvo? Ko? Prvi Brelion. Ja boga čači imaju štit i sve, imam prvi crkvo. Majku ti jebem bre. Sećam se kad igram, kad sam ork. A ti, kad sam ork, ti uzmeš Space Marines, onda Librarian. Ili to Librarian ili Chaplain? Ko jebe kevu? Chaplain. Čepleni. Librarian nikako ne jebe kevu, brate. Librarian ne jebe kevu ni pod pitanjem razno, brate. Ali pitanje razno uopšte nema od ovo. Tam. Librarian ne jebe kevu nikako. Znači, a Čeplen ima, Force Commander ili Čeplen ima ono moć da paci se u kurac, cijela mapa onako da odlazi? E, Force Commander ima. Force Commander. Njih dvojica su Dream Team, ovo je Shura. Shuri... Čeplina ovaj bacata u magiju, mislim, valjda ima neki cooldown, koliko ima? Ima jedno, minus dva. Na. Ali moraš da uzmeš pravog Force Commandera sad uz ovog drugog koji nema tu moć. Kako misliš pravog? Šta ima i lažni, ne razumem. Da, imaš ono, moraš da uzmeš onog s kacigom, onog skroz crvenog, ne možeš da uzmeš ovog ćelavog. A šta ta ima ćelavi? Ćelavi nema ništa. Ćelavi je kurčina živa, kapiraš onaj s kacigom kad ga uzmeš, to je prvo ono što ko... Znaš kad uđeš u Apocalypse, u Space... Da, kad uđem u main menu, na to misliš? Ne. Uđeš u bazu od Space Marinaca, da, za vojnike, i imaš 1 i 2 piše. I stalno se zajebam, nikad ne znam ko je koji. Sad znam, Kec je onaj do jaja Force Commander, dvojka je ovaj shit Force Commander. A nemoj shit, pa brate, i on je neki vojnik, majko mu. Sranje, bre, ne može ništa da uradi. Pa ne, ali on je ipak glavni, da kažem. Dobra, onaj baja je glavni, ovaj nije glavni nikako. Hoćeš da kažeš da je Force Commander slabiji od jedne jedinice za Space Marinaca? Ovaj da! Jeste sad! Ipak su oni jeste da su oni Space Marinci, ali što se tiče međusobne tuče, mislim da je Force Commander i Chaplain su majka, bilo koji da su u pitanju. Oni su bog i batina! Jedan se zove bog, drug se zove batina. Batinica. E, jedna što smo imali dogovor, ja i Daxi, Šomulja,
faktor, bože, taksi, to sve ću rekao. Boća. Koji je boć? A, bora. A. Ovaj, kako se zove... Ko je još bio? Strixina njega mrzi, Strixino mrzi. Dobro, uglavnom to, ta ekipa da mi idemo do Batinice da kupimo za 100 dinara pljeskavicu i da dobijemo gratis palačinku, da se odremo kao majke i 9 Jugovića. 7, ne, 9. A mene ne zoveš, a? E, pa sad sam htio da te pozovem, jebem te usta, da si malo sačekao da sastiš do kraja. Kad idete? To moramo tek da se dogovorimo. Evo, ovaj, kako se zove, zato što ja ti jebote stalno učiš, ja tebe kako pozovem i onda računam šta džabe te zovem kad ti stalno učiš. Znači, ja bi te pozvao sinu, ti sećaš, a otkud ja znam, ti stalno učiš čovječe, ti se zaljubio... Pa sinu, svi da sam htio, nisam mogo izlazim jer sam bio bolestan, imam se temperaturu. Koliko? 320 pa sa 5? 39. Sa koliko? Sa 2. A zašto ne 39 sa 3? Zato što 39 sa 2 peva ceca. 39 sa 2! Kakve to veze ima? Pa eto, zato nije sa 3. Toliko topla sam joj. Ja sam kad sam bio krenut smisla kažem toliko dobro sam. Toliko topla sam. Da. Svejedno, i ne biti. Je što, bend uradio cover za cecu, znaš? Ko? A ne znam kako se zove bend, ali... Tekst su malo izmenili, mnogo vrhunski. Priča o papučaru nekom. Mislim tako meni delaje po tekstu. Kao da Strixi u pesmi. Ili Daxi, na primjer. Uf, Daxi je majka za tu pesmu. Daxi je živ primjer. Daxi. Da, znaš šta me izuzetno nervira kod Librariana? Šta? Što je izuzetan? Što... Ne. Nego što svaki put... Da? Šta svaki put? Moram da mu kupujem moći kad ga napravim. Ozbiljno? Da. Nisam znao za to. To tako ide. A fazon farsir, ja nju dupliram, mi unapredimo stvari do kraja, znaš? Skroz upgradujem sve. I ona nema nešto puno healtha, znaš? Ja bi se više s njom izlačim naš na level onaj desno, mislim sad što nema, ne znam da li ima. Da sam uključio to, mislim da nisam. Ne znam zašto nisam, baš sam rekao. Ovo je kako se zovem. I onda se s njom izlačim tako da čuvam naš ponovo, naš kad puni se level i onda se puni heal. A ja sad nju kad upgradujem do kraja, bez onog moda što nismo uključili za level, ona ima vrhunske moći, stvarno, ali health joj je, bože, sačuvaj. Ona nema, ja mislim da kad budem sad kad depolirao do kraja, da neće imati 1000 healtha u samih. Onih kovnjivih, najmanjih, nebitnih. Mislim da sam trebao detaljnije da uradim ovaj patos. Neko sa moje putove su mi mnogo široki. Možda sam trebao uske da napravim. A ova nizbrdica, koliko sam failovao, strašno, bro, sad gledam. Vi kako je... strma, brate. Mislim, mnogo ovdje. Nije što si failovao. Pa, zakrivi malo kameru pa ćeš da vidiš. Bro. Mislim, nije ono puno, brate, ali neko smeta za oko. Bro. Ne sam to teora što baš hvala. Ne znam. Teora jedina tebi. Sad izvalio sam kako da pravim onako nekako da smooth izgleda, onako lepo, znaš, da nije šiljato ništa. I sad ja, ali sad ne znam kakve mape, sad sam izgubio sve ideje da pravim mapu, ne znam kako više. A dobro, sad mi nešto ni ne igram, pošto sad škola i Lakić uči, pa možda za raspustan da kažem. Mora ući dete. Laki učitelj. E šteta što nisi nastavnik da još malo ideš u tu školu. Baš šteta. Šta šteta što nisam? Nastavnik. Ušššš. E, ali ja bi, meni je životna želja da ja budem nastavnik. Majke mi ti kaže. Ja bi svu djecu pobio. Ja sam ozbiljni, ja bi ih sve pousilio i pobio mamu i mjeve na Hoštaplarsku. Pa ti si dete pizdati materina Hoštaplarska. Ja da predajem mom odeljenju, ja bi nas pobio. Momentalno. What the fuck, zašto? Smotrat. Ne znam kako nas jedni profesori izdržavi, majke mi. To im je posao. A može ti izbaciš, šta, može ti izbaci, ali ja bi da kažem, ja bi neki volao da budem profesor u srednjoj.